Možda se on zaglavio dole. Ćemo ići vidjeti. A? Hajde, Ado, vidjeti, hajde. Hajde još. Ako ću poginuti, da poginem bar za nešto da valja. Ojoj. Kud bi silaziti? Ovo je sve voda odnijela. Šta je? Ha? A tu se krijete. Tu se krijete, znači. Šta je? Kao da je povrijeđen. Sad ćemo vidjeti. Sad ćemo vidjeti. Hoće se ovo odraziti, majke. Hej, šta je bilo? Hej, kako ću ja do njega sad doći? Nema teorije ovdje. Joj, nemojte sređe, donio sam vam dovoljno. Hej, šta je tebi, dođi vamo. Šta mu je, zašto leži tamo? Baš ga ili ga je nešto udarilo ili... Morat ćemo ga spasti, ovdje se ja ne mogu probući, čabe. Idemo vamo. Idemo vamo. Idemo vamo. Ako vas ostavi ovdje krepo da Bog da. Čekaj, gdje si sad mali? Gdje si sad? Evo ga, tu je. Tu je. Majko mila. Oj. Hej. Šta je bilo, jeli? Dođi vamo. Dođi vamo. Šta je bilo? Što ne krećeš ti? Šta, tko te napada tu? Dođi vamo. Dođi vamo, čekaj. Hajde vam, dođi vamo, dođi. Dođi vamo, dođi. Vidi ga, hej, dođi vamo. Da vidim samo šta ti je. Aj, noga mu je, ne može hodati od noge, gledajte. Čekaj, napadajte. Stani, čekaj. Ajoj, evo udarilo ga, evo šta se dešava. Evo ovako ti mi grijehe zarađivamo i onda kaže, he, mlad čovjek rak ima. Kad nam Bog onda pošalje račun od ozgo, evo šta je bilo. Znači njega... Duša moja, šta je bilo? Dođi vam, stani. Stani da te vidi, stani da te vidi. Kost, prelomljena. Duša.